ćemo da osvojimo novi Bečej. Hvala svima ko ste tu sa nama večeras. Mi vam obećavamo nezaboravnu žurku kao i uvek, to je normalno. A i mi ćemo se s vama sigurno lepo provesti. Zato evo mi polako još nešto lepo da se zagremo. Vi ste li zagrejani, a možda i vi malo da se zagrejete. Ajmo novu.